Drage moje vage, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo vage. Kakve to poruke i energije, nadamo se, odlične. Imamo za vas za sljedeću nedelju i kao što znate već vage, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svaku vagu koja bude gledala ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko, slučajno špijunira, kako ja uvek kažem, za partnera vagu, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim čitanjima, da mi to znate. A sada da se bacimo na posao i da vidimo šta imamo za vas, vage. Da vidimo šta se to dešava i šta će tek. Koja je to uopštena energija za vaše čitanje danas? Ha, carica, ovo je divno. Znači, kao da se neki preporod u vama desio. Ili će tek da se desi. Nešto novo se rađa. Pošto ste se vi preporodili. Znači, neka velika promjena je ovo. Ali ovo je sada, znači, kao da vam sada stiže nagrada. Pogotovo vi koji ste prošli kroz mnogo lošeg. Ovo je, znači, divno. Početak nečeg predivnog. Za nekad vas, neka lepa dešavanja, znači, sa vašom decom, ako imate decu, znači, ili sa vašom majkom, znači, isto tako za nekad vas, nešto predivno. Isto tako, znači, vrlo moguće je vesti o trudnoći, da li ste to vi u pitanju, ili neka bliska osoba u vašem okruženju, znači, isto tako, ali nešto novo počinje, nešto novo, znači, se rađa. Ovo je divno, ovo je jako, jako pozitivno. Da znate, i tek početak. Carica isto tako je izobilje, znači novac, uspeh, boljitak. Ovo je divno, ali kao da, znači, kao da ste naučili lekciju na teži način. Znači, kao da ovdje sada ste smireni konačno, pošto konačno već ste, možete, znači, da primetite prve neke naznake, te promjene, prve neke korake, znači, nečeg dobrog. Da li je to vezano za posao, da li je to vezano za ljubav, da li je to vezano za vaše isceljenje, ozdravljenje, bilo šta može ovo da bude, nešto mnogo važno o vama. I tek početak, da znate, ovo je divno. Što imamo još ovdje? Hej, točak sreće, evo, preokret, pozitivni preokret situacije, evo, znači, kraj lošeg, evo, znači, sada stiže dobro, što sam rekla. Možda imate posla sa strelcem ili imate negdje u natalu podznak mjesec ili Venera u strelcu, znači, za neke od vas. Ovo je divno, ovo je promjena, ovo je nešto što vam je suđeno jednostavno, znači, kao da, veliko olakšanje, pošto, kao da mnogo ste prošli kroz mnogo svega i kao da vam je ovdje, znači, sada, oh, hvala Bogu, znači, konačno nešto lijepo i meni da se desi, što će odmah da vam podigne energiju, isto tako, znači, ovo je divno, aha, što imamo ovdje, paž mača imamo ovdje, ha, neko bockanje, provokacije, ljubomorne osobe oko vas, ha, kolege, prijatelji, poznanici, itd., itd., imamo i tu situaciju, 10 mačeva, što sam rekla, nešto vam se, neka izdaja vam se desila, nešto ružno, gubitak, nešto, znači, mnogo, mnogo teško, nešto što ste mnogo teško podneli ovdje, ali evo, vaš preporod ovdje stiže, da znate. Bilo to u vidu blagoslova, znači, kroz možda uspeh u karijeri, bilo šta ovo može da bude, ok? Za neka od vas, vrlo moguće isto tako da vas je neko izdao, pa ste okončali vezu, znači, prijateljstvo, poslovna saradnja, znači, i ta osoba, vrlo moguće, uopšte ne pričate više sa tom osobom, ali ova osoba zna sve o vama, špijunira vas, samo da znate, i zna što je imala, caricu, zna što je izgubila, znači, isto tako, aha, možda čak imate dete ili decu, znači, sa tom osobom, za neke od vas, što imamo ovdje, 9 novčića, da, da, ovdje, bolje biti kvalitetno sam, nego sa bilo kim okružen, vi ste ovdje u toj energiji, bravo, ovo je
samopouzdanja vam se vraća. Ovo je znači i prvi neke lepa dešavanja oko vas i zbog toga i samopouzdanje, bolja energija, isto tako lepi izgled, bit ćete mi jako lepe moje vage, moje dame, znači ovi muškarci isto tako jako ono, baš kao da ćete da sijate iznutra i bit ćete mnogo privlačniji za suprotni pol, vi koji jeste slobodni, isto tako znači 9 novčića, isto mnogo dobra financijska situacija, da znate, pravda, to ste vi, da preuzimate kontrolu nazad, znači jel ovdje bilo je možda neki razvod, kraj veze, znači za neke od vas, zbog nekih tajni ovdje, ha, sedam mačeva, vrlo moguće znači da je ovdje nešto mnogo sakriveno bilo, ili vi koji jeste još uvijek znači u toj vezi, da je to prijateljstvo, posao, bilo šta, neka izdaja ovdje bila. Sedam mačeva i 10 mačeva, tek neka teška izdaja. Nešto je mnogo bilo ovdje sakriveno. Znači i urađeno vama iza leđa ovdje. Sedam mačeva, vazdušna energija. Aha, evo, boks rukavice. Bilo ovdje svađa, drame. Bilo je mnogo, mnogo, mnogo. A kao da ste sad isto tako naučili. Ne. Najvažnije, moj unutarnji mir. Znači, nije vredno svakom odgovoriti. Znači, svakome uzvratiti prozivku, provokaciju, prihvatiti. Znači, ne, neka im, neka, znači, neka njima ostane njihova loša energija. Što bi ja to uzela? Znači, kao da ste naučili, znači, kao da ste postali mudri ovdje. Aha, kočija imamo ovdje. Vrlo moguće neka dešavanja vezano za kola vas čekaju, isto tako. Ili vrlo moguće neko putovanje, nešto mnogo dobro ovdje. Da znate, isto tako, boljitak, uspjeh, što sam rekla, znači. A isto tako, ta osoba, znači, ako imate tišinu s nekom osobom, neko će da vam priđe ovdje, da znate. Pošto nekome sad smeta što vi toliko sijate, što ste toliko, znači, i lepši i zgodniji nego ikada pre, što vaga ne plaće kući, znači, tako neko razmišlja, što je vaga srećna bez mene, zašto, znači, nekome to smeta, vaš sjaj, vaša sreća, o, kako je ovo čitanje. Da vidimo, možda čak neki ljubomorni kolega je ovo, znači, bilo ko ovo može da bude, sada me mača. Aha, da, neko se kaje. Što nije bio iskren. Vidite, ovaj se drži za glavu. Znači, definitivno, neko se mnogo kaje ovdje. Šta imamo još ovdje? Aha, sedam štapa. I šta imamo još ovdje? Aha, da, čak možda ste nekoga blokirali ovdje. Znači, ali evo, stiže ovdje komunikacija. Ova osoba će da pronađe načina. Ova osoba nije bila iskrena sa vama. Da li vas je, znači, ovdje neko uvukao u neku dramu? Znači, možda bilo je neka paralelna veza, prevara. Možda se i to. To znači fizička prevara, možda se i to desilo za neko od vas, ili barem neki flirt, ili nešto vezano za novac, za financije. Znači, neko nije bio iskren, neko vam je radio ovdje iza leđa. I znate što je fora? Sada ta osoba joj je krivo, pošto zna da je zeznula sama sebe, a ne vas. Zbog čega? Zato što vi sada sijate, vi ste sada bolje se osjećate nego ikada pre, a ova osoba sada se drži za glavu. Evo, znači, mislio sam da će moje manipulacije da dobro prođu. Sad sam ostao bez vage ili ću da ostanem bez vage. Aha, da, mnogo, za nekad vas blokirali ste ovu osobu. Ajmo još 5 štapa. Aha, čelko kao karta. Što sam ja rekla? Najmudrije je ne odgovoriti na provokacije, na drame. Tako to rade mudri ljudi. Znači, evo, i vi ste naučili ovdje svoju lekciju. Preste se svađali, preste ono uzvratili. Sada, ne, neka im njihova, znači, negativna energija. Vi to ne trebate, da neko prenosi to na vas. Evo, čelko kao karta. I što imamo ovdje? Aha, da, prema iscelenju. Znači, želite mir, želite stabilnost, ne želite dramu, ne želite tajne, ne želite laži, ne želite znači da vam neko nešto radi iza leđa. Bilo šta nije za sve vas ljubavna prevara, molim vas. Bilo šta može da bude znači sakriveno, ovo su kolektivna čitanja, ali nešto ovdje je bilo. Neko vas je uvukao u dramu, definitivno. Znači, imamo ovdje i vodoliju. Aha, kralj mača, da, vaša vazdušna ovdje energija. Kao da ste željni znanja, kao da imate neke planove, možda planirate nešto novo da naučite, znači, ili vezano za karijeru, ili neki seminar, edukacija, obuka, znači, kao da, znači, planirate nešto ovdje, u toj ste energiji. Opet,
sedam mača, opet znači, da li je to za neko od vas, je li moguće i tajna veza? Šta god da je, ne valja. Sedam nije valjalo, sedam, čujte mene, sedam kočija, da, broj sedam, da vidimo šta kaže kočija. Aha, imamo ovdje, evo, konačno da ponovo povratite vama toliko bitan balans, ravnotežu, pošto ste ju izgubili. Definitivno, znači, trebalo vam je nekoliko, znači, vremena da se podignete, pošto ovdje je neka teška izdaja bila, nešto mnogo teško, loše, ili neki gubitak za neke od vas. Možda ste izgubili neku, znači, osobu, pa kao da ste, znači, bili u toj energiji, pa ovo nije fair. Od Boga, od univerzuma, ono, znate kad ti je mnogo teško, pa znači sve okrivljuješ. Ovo nije fair, znači da je neko prerano otišao, ovo sad nešto specifično, znači mnogo vam je bilo teško da prihvatite taj gubitak. I evo konačno, znači da vraćate balans, ravnotežu u svoj život, ok? Žao mi je ako to znači ste, evo šta sam rekla, da ponovo znači da učite da živite znači bez te osobe. Vi znate ako je ovo za vas. Ili vi koji ste rešili da idete čao kakao od tih toksičnih odnosa ljudi, prijateljstva, bilo ko da je ovo za vas, znači da ponovo, kao što sam rekla, da povratite, znači balans, ravnotežu u vaš život, pošto stalno ste bili bez balansa, bez ravnoteže. Uvek je dramo, znači i taj nemir uvlačila ova osoba u vama. Uvek, znači, užasno ste se osjećali, nemirno, ono, uvek ste se pitali da li opet nešto kriješ. Šta god da vam ova osoba, znači, je rekla, izgovorila, da li si iskren ili mi kriješ nešto, znači, što imamo još ovdje, aha, as novčića, nešto vama novo počinje, nije još tu. Znači, ali evo, ili intuitivno da ćete da osjetite da li je to u vidu blagoslova, znači možda uspeh u karijeri, posao, novi posao, znači neki novac ovdje stiže. Ili isto tako, znači za neko od vas može da bude nova kola, kao što sam rekla, novi dom, može da bude tako preseljenje, nije to još, znači, ali nešto fenomenalno i fantastično vama ovdje dolazi. Za neko od vas nova osoba, isto tako, možda neki zemljani znak, jarac, devica, bik, ovdje. Osoba koju ćete moći, znači, da verujete, definitivno. Wow! Šta je ovo? Aha, da, znači, šta god vam se desilo, prihvatite. I to je to, i pustite. I sada sačekajte, znači, šta to novo dolazi? Pošto nešto fantastično novo dolazi u vaš život. Nije još tu, kao što sam rekla, ali uskoro. Ok? Znači, otpustite, piše ovdje, release. I evo, nešto manifestirate. Što sam rekla? Nije još tu. Znači, još nije tu. Ali evo, stići će. Ok, u pravo vrijeme. Kad budete spremni, vi se sada fokusirajte na sebe, na svoje isceljenje, na svoje ozdravljenje, znači bilo šta da ovo je. I stići će to. Šta kažu, ljubičaste? Memories, old flame, reminiscing about how things used to be. Aha, da. Nekome nedostajete, neko bi želeo da bude sve onako kako je bilo nekada pre. Ali po njihovo, da bude po njihovo. Neko želi da bude sve kako je bilo pre, a da se ništa ne promeni. E baš tako, da. Spoiled, comfortable, being taken care of. Evo, znači, razmazite se vage. Okay, učinite nešto lijepo za sebe, možda neka kupka, možda masaža, shopping, nešto, znači, uradite nešto što volite da radite, okay? I u čemu uživate. Sleeping, time to confront issues, make a move, imamo ovdje, aha, neko zna da gubi, znači, vrijeme. Da li će sada da vam priđe ili neće nikada. Neko gubi kontrolu i neko osjeća da im izmičete kroz prste. Baš tako, znači. Love offer, new love, romantic opportunity. Evo, za nekad vas nova osoba, znači nova ljubav. Isto tako ovdje piše. Za nekad vas, ali isto tako i ponuda od te osobe. Vodite računa, poslušajte svoju intuiciju. Ok? Da vidimo posao, novac, karijera. A
unexpected income. Evo novac koji niste očekivali. Dolazi novac koji niste očekivali, vage. Debt. Pa evo, vi koji imate neki dug, znači, ili ako ste bez novca trenutno, evo, znači, stiže neki neočekivani novac. Ne brinite ništa, ok? Intervju, isto tako, neki važan sastanak vas očekuje kada je posao novac karijera u pitanju, ili možda vi koji tražite novi posao, evo, znači, vrlo, vrlo moguće intervju za novi posao, ili vi koji želite nekog da zaposlite, vi koji imate firmu, znači, koje radite za sebe, evo, znači, neki isto tako potencijalni novi zaposleni, isto tako, intervju vas čeka, ok? I ljubav. Aha, da, vi ovdje želite, znači, stabilnost, želite romantiku, ono, znate, ono, tradicionalno, znači, želite, želite ono nešto starinski, želite ono, što neka, kako je nekada bilo, znači, ovdje neko želi to, ali ovdje nije to imao, iz kojeg god razloga. Evo i ovdje boks rukavice, šta je ovo vage, s kim to imate posla? Neko ko voli da se svađa, ko voli dramu, cirkus ovdje. Šta se ovdje dešava, znači, ištemo ovdje. Cheating eyes, evo, znači, za neka od vas imate posla, znači, sa nekom osobom, za neka od vas sam rekla, ne za sve vas. Vi znate ako je ovo vaš slučaj, ok? Osoba koja voli da flertuje ili koja konkretno, znači, voli da ima više opcija. Vi znate, ili je ovdje tajna veza, ko što sam rekla. Isto tako, može da bude ne samo u vidu, znači, fizička prevara da neko je bio sa drugom osobom, može da bude i prevara u drugom smislu, znači neiskrenost, možda nešto vezano za novac ili bilo šta, neko baš nije iskren bio. Vi već znate zašto se ovo odnosi i evo zbog toga ovdje su problemi. Eto, to je to što ja imam za vas i ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Uživajte i naravno nemojte da zaboravite, good vibes only, ljubim vas.